Германскиот збор немачка реч мус. Мус и мю мюсен, мюсен, мусен. Тешко, а? У са две тачке. У, мюсен. Ми би рекли мусен или неки би рекли мисен. Српска реч, македонска реч, мора. Како сад? Е, сад слушай. Мора. Мораш. Мораш то урадити. Мораш. Морас. Избаци мор. Моас. Муас. Мус. Немачки и енглески мас избацуе р. Ние ни чудно, јер кад би една беба која учи српски и када га мајка учи мораш, мораш, и онда дете ќе да каже моас, моас, р неће да изговори. Ако можете да запамтите да је то дечја деформација српског језика, и од те дечје деформације српског језика је постала преко Алпе на горе без р. Моас, муас, мус, думус, мас, енглески. You must be. Ти мораш да видиш. Ето. То ти е то. Када бебе и деца почну да причају српски, онда почиње немачки, германски, германско-енглески. Немачки, германски. Ich muss. Ја морам. Du musst. Ти мораш. Er, sie, es, он, она, оно. Er, sie, es, muss. Он, она, оно, мора. Wir, mi. Wir, müssen. Müssen. Са у, са две тачки. Ми би рекли српски, wir, müssen, wir, müssen. То е такав диалект. Много смешан. Wir müssen, ми морамо. Ihr müsst, müsst, müsst. Ви, као група. Ти. Би било на српском. Ви морате. Ти морају. И на крају, висока форма зи, müssen. Ви морате то да урадите. Ihr müssen, sie müssen das machen. Sie müssen das machen. Ви морате то да урадите. Значи, muss, müssen, must на енглеском је само дечја деформација српског језика. Мора, мораш. Поновит ću. Мора, мораш, морас, мовас, муас, мус, мус, мас. Р. Избацују деформације који су отишли преко Дунава, преко Алпи, у данашњу Швабску, Баденску, Боденску, Швајцарску, Аустрију, то значи Источно царство. Све су то Срби, Словени, Македонци, како год које племе да је отишло тамо на север, све то српског, словенског порекла, тако и језик исто тако.
Pa sad se vi čudite zašto je to tako. I samo razmislite. Uzmite jednu familiju koja ima 10 dece. 5 muški, 5 ženski. 5 muški dobije 5 snaja, 5 ženski se udaje za 5 zetova. I sakupu se svi zajedno i oni rode po 10 dece. Tu je negde otprilike oko 100 ljudi, 150. Pa da vidiš kad počnu da deli i manje od oce i majke, pa šta će da bude? Eto, to je postalo od Srba i od Makedonaca. Svi su u Evropi Srbi i Makedonci, a da ostale ne spominjem jer nije vredno spominjati. Ko je pametan će da razume, ko je nije pametan će još bolje da razume.